U prošloj epizodi pričala sam o smrdibubama. Zapravo izašao je preparat koji se pravi od bršljana i sirćeta i u pitanju je repelent koji zaista može da reši vaš problem sa smrdibubama. Zapravo ja mogu sada da tvrdim da sam 70% rešila moj problem sa smrdibubama u bašti. Jer smrdibube ne napadaju samo paradajz, već napadaju bukvalno sve biljke u bašti. Ono što je većini promaklo, a to vidim u pitanjima i komentarima, jeste onaj deo gde govorim o ispiranju biljaka. Zapravo, moram da vam kažem da je taj deo ključan, ali ja ga nisam akcentovala u epizodi, jer u jednu epizodu ne može sve da stane. Tu smo se bavili pripremom preparata. Zato se nekako osjećam dužnom da vam u ovoj epizodi kao neku vrstu dodatka pojasnim šta zapravo mislim pod ispiranjem biljaka i zašto mislim da je to najvažnija tačka u čitavoj priči u borbi protiv smrdibuba. Informacije nam generalno promiču zato što ljudima je potrebna pomoć, a ne žele da izdvoje vreme da nešto recimo nauče. Verovatno ste primijetili da se na velikom broju videomaterijala kod nas pojavljaju pitanja i potpitanja, iako su ti odgovori već dati u videomaterijalu. I sve vas nekada, to zatičemo u komentarima, to iznervira pa ulazite u raspravu pa govorite pogledaj, žena je sve već objasnila. Ali ono što je najvažnije od svega i zašto to sada spominjem jeste nedostatak fokusa na problem. Recimo, sam video preparat protiv smrdibuba imao grupu ljudi koji se bave isključivo bršljanom, pa su ulazili u ubeđivanje da je bršljan otrovna biljka. Zapravo ja moram da vam kažem da danas u eri interneta svi možete da se informišete o tome koja je biljka otrovna, koja je biljka lekovita. Jer ja sigurno ne bih dala savet da tretirate svoje biljke otrovnom biljkom, zato što će i vaše dete doći da ubere plod. Ja lično jedem neoprane plodove u svojoj bašti. Dakle, bršljan nije otrovna biljka. Onda se druga grupa ljudi upustila u ubeđivanje da li su te promene koje ja pokazujem, promene vezane za vršnu trulež ili su u pitanju promene koje su izazvale smrdibube. A pritom sve vreme se meni postavlja pitanje da li su ljudi videli smrdibube. Dakle, ako vidiš smrdibube, onda se bavimo smrdibubama. Ako pravimo preparat, onda se bavimo preparatima. Zašto vam to govorim? Zato što vam promiče suština. Dakle, promiče vam fokus na informaciju koja se daje u samom videomaterijalu. Dakle, konkretno, svima je promakao detalj, a to je da ja obavezno ispirem biljke pre primene preparata. Ispiranje je ovde ključ uspeha. Ja sam pre nekoliko dana snimala epizodu o smrdibubama i bašta je bila puna smrdibuba. Zapravo moram da vam kažem da zbog nedostatka vremena ne obraćam pažnju, ne mogu da radim detaljan pregled biljaka. Ipak je u bašti 102 permamodela. Vodim učionicu koja ima gotovo 1000 baštovana. Puno je individualnih konsultacija, snimanja. Ali kada sam u jednom momentu ušla, videla sam smrdibube na svakom mogućem plodu i to je kod mene odjednom izazvalo potrebu da se njima najozbiljnije pozabavim. Zapravo, moram da vam kažem da sam osjetila pravu radost. Konačno sam imala najezdu i konačno sam mogla na pravi način da je rešim problem sa smrdibubama. Jer mi možemo da govorimo o korijanderu onda kada ga ima. Korijander nema većina baštovana. Korijander ne imamo trenutno u bašti, on je procvetao. Dakle, on je dao plodove koji su tu neupotrebljivi. Korijander tek sejemo u septembru i šta da radimo u tom mimohodu između korijandera. Zato je bilo važno pronaći neko novo rešenje. Pratila sam smrdibube izvesno vreme i došla do fantastičnog zaključka, a to je da kao i sve životinje, smrdibube obeležavaju teritoriju. Upravo zbog velikog broja baštovana u samim učionicama i velikog broja individualnih konsultacija, ja imam priliku da posmatram i baštovane, da posmatram njihove situacije i da na osnovu njih učim. Zapravo, ključ ovog istraživanja je bila jedna rečenica koja se ponavlja sve vreme, a to je koliko god ja njih istrebljujem iz bašte, oni se uvek pojavljuju u istom broju.
Zapravo ta rečenica prati borbu protiv smrdibuba i svi ste je osetili na svojoj koži. Vi se borite protiv njih, ali ih je uvek u istom broju u vašoj bašti. To vas umara, gubite bitku, gubite sezonu, na ivici ste da odustanete i najvažnija stvar je što je veliki broj baštovana zbog ovoga isfrustriran. Sada kada se desila najezda u mojoj bašti, ja sam imala priliku da živim tu rečenicu. Koliko god ja njih usisavam i jurim, one su uvek u istom broju prisutne u mojoj bašti. Verujte mi da je ključ u feromonima. A šta su zapravo feromoni? Feromoni su snažna hemija kojom smrdibube obeležavaju svoju teritoriju. One to rade jednako kao i bilo koja životinja. Recimo, ja sad želim to da vam prevedem na nekakav razumljivi jezik, a to je pas obeležava teritoriju, mačka obeležava teritoriju, pa i mi svojim mirisom obeležavamo teritoriju. Tako i smrdibube obeležavaju svoju teritoriju. Vi te feromone možete da vidite na plodovima, to su oni prljavi tragovi. Sada ću vam snimiti ove paradajze gde se još uvek vide tragovi feromona. Dakle, vi to možete da vidite, vi možete da vidite fleke na svojim paradajzima gde su one obeležile svoju teritoriju i na taj način pozvale druge smrdibube u vašu baštu. Da zapravo je ključ problema u tome. Vaša bašta koja je puna smrdibuba, koja je zapravo u prevodu puna obeleženih teritorija, obeleženih biljaka, je jedna velika pozivnica za sve smrdibube u vašem okruženju. Jer ja konkretno držim konsultacije, na mom prozoru su smrdibube, one su svuda oko nas, ali one će doći u našu baštu zato što su ih ostale smrdibube pozvale u vašu baštu. Verujte mi da je to najveći problem. Problem je što je kompletna vaša bašta u kojoj ima smrdibuba jedna emisija poziva svim ostalim smrdibubama da dođu tu. Ili da prevedem, ako ste vi pronašli, zamislite da ste vi jedna smrdibuba, vi ste pronašli plodnu baštu koja je puna plodova, dakle puna hrane. Vi ste onda pozvali čitavu ekipu da dođe tu da živi i da se nahrani. Pa ste pozvali i svoju partnerku da dođe tu da biste vi tu razmnožavali. Zapravo svaka smrdibuba emituje pozivnicu ostalim smrdibubama. I sada pratim sve kritične tačke u mojoj bašti, odnosno one tačke koje su bile kritične kada sam imala najezdu smrdibuba, jer ja zaista mogu da kažem da sam svoj problem rešila. Te kritične tačke se sada oporavljaju. Ovaj paradajz je zaista bio napadnut sa svih strana. Evo još uvek mogu da vidim tragove njihovog ugriza. Izgubit ću određeni procenat plodova, ali je najvažnija stvar da sam ja taj problem rešila. Jer evo trenutno obilazim paradajze, ja sam pronašla 2 ili 3 smrdibube koje mogu da snimim da bih uopšte napravila ovu epizodu. Dakle, najvažnije od svega jeste da svi ulažemo napor, da pronalazimo neka nova rešenja, da probijamo neke svoje granice ili da se menjamo kako bi ljudi prestali da se frustriraju zbog najezdi. Sezona je jako teška, suše su vrlo teške, veliki su gubici. U našoj bašti trenutno caruju predatori, a mi gubimo snagu. Osim što gubimo plodove, nemamo vode, jako je teško i sada je na nama da pronađemo neka jednostavnija rešenja. Zato ja ulažem veliki trud i ulažem trud da izbacim i ovu epizodu vama, odnosno ovu informaciju, kako biste znali sve detalje kako sam zapravo rešila svoj problem. Sada smo došli na temu ispiranja biljaka i svi vi imate upitnik nad glavom. Taj upitnik je legitiman zato što su vas svi učili da se biljka ne sme kvasiti preko lista, da ne smete da radite zalivanje onako kako želite. Tako da kad dođu početnici na platformu, prvo razbijam te zablude. Recimo, ja imam veliku baštu, to je 102 perma modela. Nemam puno vremena, zalivam onda kada mi bazen preliva, odnosno kada imam vode, pošto ja koristim izvorsku vodu koja ima svoj bazen. Dakle, kada je višak vode, taj višak vode se mora iskoristiti, ne sme taj višak vode tek tako da pada. Nekada je to u 12 popodne, nekada u 4, nekada u 2. Dakle, nekada kada baš onako puca zvezda odozgo i kada je jako toplo. Sve te situacije kroz godine, kada sam morala da zalivam onda kad je najtoplije, naučile su me da imamo mnogo zabluda o načinu zalivanja biljaka.
Dakle, ja sam sve te zablude pobila. Takođe, jedna od zabluda je da se biljka ne sme kvasiti putem lista. Tu zabludu sam pobila zato što postoji jedan deo bašte koji nije imao nikakav problem sa smrdljivobama zato što već 15 dana ispirem biljke i drugi deo bašte koji je imao problem sa smrdljivobama zato što nisam ispirala biljke. Deo bašte koji sam sve vreme ispirala ima isti kvalitet lista, isto stanje, dakle njegovo stanje nije poremećeno u odnosu na onaj deo koji nisam ispirala pod mlazom vode, samo što taj deo nema smrdljivube. Dakle, biljke itekako podnose ispiranje listova. Evo sada se nalazimo u delu bašte gde već 15 dana testiram ispiranje biljaka pod mlazom vode. I kao što vidite sa ove strane, sada ćete vidjeti detalje iz druge strane, te biljke su jedre i zdrave i verujte mi da imam osjećaj da to biljkama zapravo treba. Niti jedan list nije propao, biljke nisu spaljene, zato što vam stalno govore nemoj da ispireš biljke jer će biljka doživjeti stres. Zapravo biljke su pokazale da to nije tačno. Evo sada možete malo bolje da vidite kako se drže paradajzi koji se bukvalno svaki dan kupaju, zapravo koje svaki dan ispirem. Prednost je što na njima ne ostaju jaja sovica, bilo kakav moljac, bilo kakav problem, lisna vaš, bilo šta. Dakle, ništa se ne može zadržati na tom paradajzu. I vidite, nijedan list nije oštećen, naprotiv, svi paradajzi su jedri i čitavi. I ono što je najbolje od svega, urađena je dekapitacija. Ovi paradajzi su već dali veliku količinu plodova. Evo sada detaljan pregled tog paradajza koji sam malo pre držala. Inače, paradajz je pun plodova. Vidite, jako je dobar urod. Evo, tu će se naći poneka smrdljivoba, ali ja ću nju vrlo brzo da isperem, zato što čim ona sleti na paradajz, ja joj ne dam šansu da pozove svoje prijatelje, zato što ću upravo sad pred vama, dakle sada je 14:00, da isperem kompletno ovaj paradajz. Bez obzira što je ona tu sletela, ona neće moći od toga da napravi svoju životnu šansu ili životnu žurku. Najvažnije od svega prvo da se oslobodite straha. Paradajz neće propasti ako ga prskate preko listova. Takođe neće propasti ni paprike, niti bilo koja biljka u vašem okruženju. Ne bih voljela da ova epizoda završi, a da nisam pokazala ko su moji najveći učitelji kada je ispiranje biljaka u pitanju, a to su kupusarice, jer sam ove godine imala najmanji problem sa kupusnim stenicama. Ja ovo ne tretiram kao problem, to je višak listova. Dakle, ovaj centar je zdrav. Najmanji problem sam imala zato što sam redovno ispirala kupusarice preko lista, tako sam ih zalivala, samo pustim mlaz vode odozgo i na taj način sam ispirala tragove stenica. Imala sam obilnu berbu i ovo je taj majski rasadnik koji zaista već sad se dobro drži i ovo je pokazatelj da će i on dati obilnu berbu. Dakle, vi protiv stenica bukvalno ispirete sve biljke. Ja sam malo pre snimala paradajz kao neku kulturu, odnosno neku biljku koja se smatra najosjetljivijom na ispiranje. Preko lista zapravo nije najosjetljivija jer mi nemamo sezonu plamenjače i nemamo problem sa tim. Tako da je jako važno da ispirete i paprike zato što i njih zaista napadaju smrdljivube. Sada je vreme da sačuvamo takođe patlidžan koji se nalazi na ovoj gredici. Zapravo ja kompletnu ovu gredicu samo dobro ispirem pod mlazom vode svaki dan kada je zalivam. Dakle, pre zalivanja prvo gredicu ispirem vodom i onda zalijem permamodel u predelu korena. Jako je toplo, sunce je jako. Ja trenutno snimam i hoću da vam pokažem da ja zaista ne obraćam pažnju u koje vreme niti zalivam, niti ispirem svoje biljke, što ne znači da vi nećete obratiti pažnju. Vi možete ujutru da ih isperete ili uveče. Ja prosto imam takvu privilegiju da mogu uz pomoć mojih biljaka da učim ja lično i da učim vas i da vas oslobađam različitih strahova. Dakle, ja ću sada da isperem ovu biljku i da vam pokažem kako ja to radim. Ja to radim svaku noć, vi možete da radite recimo jednom u 3 dana. Ako imate nedostatak vode, posebno jednom u 3 dana, samo napravite ovakav mlaz i detaljno isperete biljku sa svih strana. Na taj način sperete smrdljivube, feromone, one su zbunjene,
i one uopšte nisu ostavile trag ostalim smrdibubama da dođu. Lako ćete vi sa 5-6 smrdibuba, ali ako imate ovde pravu žurku, onda je to problem. I tako redom, sada se ispiru svi paradajzi u bašti, zato što se metoda pokazala kao jako dobra i zaista nemam, ja sam svoj problem sa smrdibubama rešila. Iskreno se nadam da će ovaj video da vam pomogne, da ćete da probate, da primenite, jer cilj snimanja na ovom suncu i na ovoj visokoj temperaturi jeste da vam služi na dobro, da se manje brinete, da pokušate da rešite svoj problem i iznad svega da ne odustajete. I sada kada ste isprali svoju biljku, pustite da se osuši i isprskajte je repelentom od bršljana i sirćeta. Verujte mi da su ta dva čina ovde vrlo bitna da se smrdibube ne vraćaju. Prvim činom ispiranja vi ste sprali pozivnicu drugim smrdibubama, a drugim činom vi ste čitavu ovu površinu učinili neprijemčivom za smrdibube, jer taj miris smrdibube odbija.